Udruženje građana Šta hoćeš? Kao član asocijacije Nezavisna kulturna scena Srbije je u okviru kampanje 16 dana borbe protiv nasilja nad ženama organizovalo gostovanje alternativne pozorišne predstave Predstava. U pitanju je koprodukcija između Bitev teatra Stanice i švedske umetničke organizacije Cikada iz Malmea. Nama se činilo da je to odlična prilika da obrenovačkoj publici ponudimo potpuno alternativnu sliku pozorišta i za tu priliku smo u potpunosti prilagodili i scenu obrenovačkog pozorišta. Ono što je važno da je to da je predstava zasnovana na romanu Bitter Beach Marije Sveland i da je to jedno novo razmatranje položaja žene u 21. veku. Znači ono što smo imali u 20. veku, recimo u romanima Erike Jong ili Erike Jong, zavisno od godine čitanja. Mi sada imamo jednu novu sliku iz zemlje koja je najliberalnija. Jedan od autora predstave je naš dramaturg Milan Marković, koji kaže da predstava izaziva oprečne reakcije na našim prostorima. Publika je jako podeljena gde god da nastupamo. To nema veze da li nastupamo u Beogradu ili u nekom manjem mestu. Svuda su neki ljudi jako, jako zadovoljni predstavom, a neki napuste salu. Nekoliko ljudi uvek izađe iz sale zato što budu provocirani predstavom, što je nešto na što smo očekivali i nismo iznenađeni zbog toga. Kažem još jednom, nismo pravili predstavu da zadovoljimo ljude ili da zabavimo, nego da se ozbiljno pozabavimo jednim fenomenom društva. Predstava u isto vreme poziva na emancipaciju žene, ali i na emancipaciju publike, posebno imajući u vidu navike u Srbiji s jedne i način života u Švedskoj s druge strane. Ono sa čim se u Švedskoj možda, sa čim ne moraju da se bore žene, je neka situacija, kako da kažem, borba sa nekim tradicionalizmom i sa nekim konzervativizmom i takvim stvarima, ali s druge strane ono što je slično je neki novi izazovi koji su stavljeni pred ženu u ovo savremeno vreme, odnosno, kako da kažem, neka borba u nekom muškom svetu koja podrazumeva borba za položaj, nemanje vremena i tako dalje. Podršku u realizaciji predstave dali su Javno preduzeće Sportsko-kulturni centar i Kancelarija za mlade